vi ste procijenili da je ona teška oko 120. Tak, tu bi trebalo biti. Jer nas troje, jedva smo tu ju digli. I stale su nam pucati ove prečke, jel vidite? A gdje je ona uzgojena, ovdje ili? Evo tu, tu. Tu je ona uzgojena. I ona dolje šta, tu i tak. Tu su one uzgojene. A one su kod kuće, a imala ste još u polju isto tako? Da, u polju gore imala sam ja. Gore sam imala onaj pašću, pa sam ja metak krumpir, sadimo gore malo krumpira i tak ja luka ozmi, luk ne uspije i tak neke stvari mi ne uspiju, krastavci, luk ne uspijem, još krastavci nekako, luk nikako, tak su. Mirka, imali ste i do sada velikih bundeva, ali nikada ovako ne. Ne. A gdje ste nabavili sjeme? To unuk ne znam otkud mi je donio. I ja to slučajno vidjela, on je to ima 5 komada i ja išla s njim, ne znam kud sam išla, u sprovod, kuda. Ja kažem, kako će to sjeme, otkud ti to? Kaže, uzmi to, kaže. Ja uzela 3 i tu i 2 posadim i gore odnesem jednu. A on je sadio, one 2 što su ostale, njemu, on je sadio, njegove nisu, ovi su pokosili moji, ja mislim, kad kose, on su to pokosili. Kada ona malo završi svoje prezentaciju i izlaganje, šta će biti s njom? Svinje će pojesti. To što imate jedno dobrih, može biti mjesec dana hraniti svinje. O, neće, imamo mi 5 komanda velike svinja. To će oni smazati za 4-5 dana. To je druga, ja sam mislila da je... Sad će skren, pa sviđati, imamo mi velike. A uvaci ti sjemenke van? Izvaću sjemenke, daću, kogod bude pitao, daću. Daću, nek se širi, nek narod ima. Ja možem umreti, ko će sad? Jeste se iznenade kad ste zametila, vidjeli ste odmah da je to nešto veliko? Da to nije nešto normalno, jesam vidjela se to što. Neko ne kraste i čuvala sam ju dobro, ali sam javni suša, kad je bila suša, svaki drugi dan ja sam to poljevala. 3 litre vode, onaj flaško 3 litre imadem od esenca, sirćata, od oca, kako vam rekla. Svaki dan sam ja donesla 3 litre i stresla vode njoj. Ali sam tude imala izveženo džubre od kokošiju. I nekako ona meni nije išla. Ova vamo išla, ali ona nije išla. A ja meni tude smetala, bila još i salata. Rekao, ide me nju sad premisliti u ovo. Ja razgnem ona džubre i iskopam dolje rupu. I onda okružim ono. I onda ja nju podvatim i onda ću stavim, nalila vode dolje i nju metnem unutra, u tu rupu. I ono od ozgo sve zagrne. I svaki drugi dan 3 litre vode ono potrošim. A ne stimi na to jednoj veži, je li bilo više bundeva? Ja, bilo i je cijelo čud. Ne znam da li ima i sada na onaj cimi tu. Djet je odneso to, valjda. Ali vi ste ostavili ovu jednu da ona bude, da što već? Penjala se gore i uz oras mi loza. Eno ima onaj listovi gore da sam vukla i penjala se tu po ogradi se i ona ispela jako puno. Jeste se bojali da na orasu ne bude tako velika? Bila u žici urasla. U žici je urasla i ja kažem u sjedstvu žicu će svaliti, a od nje neće biti svejedno ništa. I onda smo isekli te. Bilo, ne više, bilo. Uglavnom vi ne znate ni kao je to sorta, ni kakva, ne znam, a uglavnom je džinovska. Da, da.